Denis, od prošlosti se ne živi. Prošla sezona je bila naša po mnogo čemu. Sad na proleće treba potvrditi sve te vrednosti. Mnoge ekipe su se promenile, mnogo toga je novog, mnogo je toga novog I kod nas. Sa kakvim snagama, sa kakvom energijom, znamo cilj, naravno, ulazimo u nastavak prvenstva. Pa što se tiče nas igrača, mi smo spremni za nastavak prvenstva. Jagodina nam je dužnik iz jesenjih dela prvenstva. Znate I sami, primili smo gol u 92. trećem minutu. Na samom kraju? Na samom kraju utakmice, bili smo ravnopravan rival. Tako da je sad prilika da u nedelju da im vratimo to. Vi ste bili jedan od kreatora nosioca igre Radničkog I obično smo govorili kad Denis igra, igra I Radnički. Dosta igrača otišlo, dosta se toga promenilo. Sad je to nova ekipa uslovno. Da li je sačuvana ona prepoznatljiva igra? Pa svi znamo da šef Marijan Živković da da nas tera da igramo napadački futbal, prepoznatljiv futbal, da se ne branimo s kim god igramo, da li ovde u Pirotu ili na strani, mi igramo za gol više I to nam se isplatilo u jesenjem delu prvenstva. Tako ćemo I sada. Otišao Žegović, po meni došao je Čordašić koji je odličan igrač, uklopio se sa nama, otišao je desni bek Jovanović, Bućković je također odličan igrač, došao je tu. I siguran sam da će se oni uklopiti, siguran sam da su se već uklopili u igru I mislim da će to u nedelju da pokažu I oni kao I mi svi. Jagodina se pojačala? Jeste, jeste. Kroz novina smo videli da su se dosta pojačali, međutim ne igraju imena, igraju oni koji su na terenu, tako da vidjet ćemo u nedelju. I igramo kući ovdje? Tako je. Kao što je Čordašić rekao, kući kad igramo ne treba da biramo uopšte protivnika, mi se tu pitamo mnogo toga I mislim da ćemo u nedelju da pokažemo sam naš kvalitet I da osvojimo 3 boda. Nadam se da će biti publike, javljaju lepo vreme, tako da prilika I za publiku da uživa sa nama utakmice. Neka su sa srećom prvi prolećni bodovi. Hvala. Srećno. Hvala.